U socioekonomskom savetu Republike Srbije počeli su pregovori predstavnika reprezentativnih sindikata, Unije poslodavaca i Ministarstva finansija Republike Srbije o minimalnoj ceni rada. Prema očekivanju, prva runda pregovora nije dala rezultate. Međutim, sindikat je tu i da kritikuje. Ja mogu da uputim jednu kritiku vladi Republike Srbije, konkretno predsedniku Vučiću, koji je na neki način ishitreno pre mesec dana najavio da će minimalac biti 35.000. To je svakako, da kažem, nesmotreno, jer na taj način se anuliraju pregovori, ni podaštavaju se, odnosno degradiraju se. Znači, treba pustiti da svako iznese svoj stav, da svako iznese svoj predlog, pa ako ne bude dogovora, kako je bilo i mnogo puta do sada, tek onda vlada da preseče. Ovako ta suma od 35.000 je prihvaćena, da kažem, od strane medija, od strane javnosti, kao zdravo za gotovo, i onda jednostavno pregovori možda i gube smisao. Sindikat ne odustaje od svojih zahteva. Sindikat će ostati pri tome da se ono što je dogovoreno 2017. izjednači cena rada, odnosno minimalna zarada, i sa iznosom minimalne potrošačke korpe. Ta minimalna potrošačka korpa je nešto minimum od minimuma što ne postoji u svetu. Prava potrošačka korpa je 74.000 dinara da bi moglo da se živi, da bi radnici, odnosno građani, mogli da žive ovako malo komotnije. Ovo minimalna je izračunato za tročlanu porodicu i to je nešto što je, da kažem, nekakva socijala. Sindikati će istrajati u svome, ali ne očekujemo da će poslodavci pristati, jer oni smatraju da od 2000 dinara povećanja ne može to da bude više, odnosno oko 6%, da bi oni izdržali. Dalje, oni traže da i ako bude ovo što je predložio predsednik Vučić, 35.000, da im se neoporezovani deo podigne od 18.000 na 26.000, dok vlada najavljuje samo 1.000 dinara limita, znači od 18.300 na 19.300. Naredna runda pregovora u Socioekonomskom savetu Republike Srbije zakazana je za 23. avgust.